moramo da razmislimo da li postoji neka riba koju možemo da upecamo samo na proleće, da ne bismo propustili u community centru nešto važno. Jer realno 18. je dan proleća, nemamo još puno vremena, razumete? Ako nešto mora da se peca na proleće, bolje da odmah to rešavamo. Što se tiče misija, glavna misija trenutno je dodamo 40. nivo u mainu. Ja ću bukvalno to da uradim, s obzirom na to da realno ne vidim zašto ne bih. Imamo sve preduslove da to uradimo. Imamo dobar mač, dobili smo ovaj Forest Sword, prilično dobar za early game, moram da kažem. Da vidimo, 30. nivo. Mislim da realno možemo za dan, dva da izguramo do 40. nivoa. Ono što sam zaboravio je da će mi trebati svetlo u ovom nivou. Ali vidim da ima ovih baklji, pa možda možemo da uzmemo neku, da maznemo s ovog nivoa i da ponesemo dalje. To ćemo bukvalno da uradimo. Mislim da nam je jako korisno, imamo barem neku baklju, ljudi. Pokušam da izguram do 40. nivoa jer tu krećemo da dobijamo iron. To mi je kao neki mali cilj koji pokušavam trenutno da ostvarim. Baš mnogo neprijatelja. Evo ga ugalj. Uglja uvek treba u early game-u, nikad ga nije dovoljno. Evo ga, 40. nivo. I na 40. nivou praćka koju iskreno da vam kažem, ja u životu nisam nešto zavoleo tu praćku. Nešto me ta praćka, nešto me tu... Ojoj, šta je bre ovo? Znate šta, ja ću da bukvalno izguram ovde. Jer možda mogu brzo da nađem prolaze za dalje, pa da probamo do 45. nivoa. Mada realno sad sam možda malo i greedy. Možda je to malo i greedy. Ajde, neka ceo ovaj dan bude posvećen rudniku, šta da radimo. Nećemo kopati dalje. Okej, ovo 42. nivo, nemamo se čega postideti. Idemo napolje. Bukvalno razmišljam da napravim chest u kojoj ću da ostavljam sve pre nego što krenem u rudnik. E, ajmo da prodamo majoneze. Vidi kako spava moj kerić. Stavit ću mu, upalit ću mu kamin da uživa. Ovdje možete da vidite da li ste pomazili svakog svog ljubimca ili životinju svaki dan, kako stojite s njima, u kakvom ste odnosu i tako to. A, nisam stavio majonez na prodaju koji sam ja lik. Jody traži cauliflower, a ja mislim da ja nemam. Ali imam cauliflower seeds, ali to neće stići da se napravi. Dobili smo misiju Reach the Bottom of the Mine. Dobro, okej. Da li je vreme za prskalice? Obične prskalice, iron i copper. Quality sprinkleri traže i zlato, ako se ne varam. Nego sad gledamo nekih 5000 golda. Kako to pametno iskoristiti? Šta uraditi za tih 5000 golda? Naravno, ako nemam nikakvu ideju, uvek mogu da uložim u semena koja mogu brzo da flipujem, da zaradim još novca. E, vreme je za Preserves Jar. Vreme je da krenemo da ostavljamo zimnicu. Za sad ćemo ovde ostaviti ovaj preserve jar, pa ćemo mu kasnije naći neko stalnije mesto. Stavit ćemo... Šta staviti? Stavit ćemo jedan... Da li može krompir da se stavimo? Može, lagano. Pasima kapu, da, to je jedna od inovacija, od velikih inovacija ovog peča. Možete psima da stavite, to je svim ljubimcima možete da stavite kapicu. Evo ga čuveni cutscene kad se prvi put pojavi Morris iz George'a Marta. Igrači Stardew, ja dobro znaju ovu scenu. Ovdje kreće drama, mala socijalna drama. Malo mesto koje pokušava da maltene kupi jedna velika korporacija. To je u suštini priča u središtu ove igre, samo što ima toliko igre u igri da se pričom skoro nikad ni ne baviš zaista kada igraš Stardew, nego prosto znaš priču, ali radiš svoju stvar. Recimo tako. Vidite, ovaj sa George'a Marta je došao, bukvalno kao Maxi kad bi došao u malo selo. I bukvalno ponudio svima popust, dumpingovao cene i tako dalje, i pokušao da zatvori jednog malog pijera koji ima običnu radnicu, onako zadrugu. I sad vi naravno možete da odete kod Morisa u George'a Mart i da se i vi pretplatite na njihove usluge i da prestanete da kupujete kod pijera. Ali vrate, ko bi to uradio, razumete? Teo sam dajem do kovača da mu odnesem geode na razbijanje, ali mislim da ne stižemo danas, s obzirom da je već 2 sata. Ono što možemo da uradimo je da odemo do Adventurers Guilde i da preuzmemo poklon, s obzirom da smo uradili neki achievement. Jep. Evo ga. Insect Head, level 6 sword. Au, brate, kako smo mi ovo uradili? Wow, nice. Kako smo ovo uradili? Zato smo ubili 82 cave insekta.
kad smo mi ubili 82, to je ludilo u životu, ja mislim da nisam to uradio. Ili su promijenili taj achievement, to je isto moguće. Evo ga ovaj brat prodaje razne stvarčice. Šta mi trenutno imamo od obuće? Jedan defense, jedan immunity. Gledam da li možemo nešto još zanimljivo da kupimo. Zarobljen kod silosa. What? Misliš kao ne može, ma može da izađe, nemoguće. Kako ja mogu da izađem? Pogledaj. A i vidio sam ga na drugim delovima mape. Sad si me zabrinuo kao, kako bre zarobljen. Ali možda i jeste, sad ćemo da imamo. Možemo da zasadimo još nešto na ova tri slota. Možda imam neki spring seeds. Aj probamo šta, da nam ne bude prazno to. Mada imamo i ovde kao mesto. E, ono što ćemo da uradimo također, što želim da uradim već neko vreme, napravit ćemo chest za ostavljanje oružja kad krenemo u rudnik. Ne mogu više da mešam stvari, brate. Ono što mi trenutno pada na pamet da bismo mogli da uložimo novac, i mislim da to jeste pametna ideja, je kokoši. Znači kokoši ili neke druge životinje. To mi deluje kao kidanje ideja. Inače, jedna od inovacija novog peča je da možete da jedete majonez, to jest pijete. Eto to, ako volite takve stvari, sad imate tu opciju, samo da vam kažem. Majonezi, 5 majoneza, lepa parica. 20. dan proleća. Delivery Alex Flounder, to je neka riba. Jody Cauliflower to the bottom. Ne bavim se baš toliko misijama, to me malo brine trenutno. Realno trebalo bi. Trebalo bi više. Jagode rastu, taj deo je okej, okay, šargarepe su porasle. Iskreno volim kad pada kiša, brat. Sviđa mi se to. Moramo da nahranimo kokoši, s obzirom na to da danas po kiši neće izlaziti napolje. Šta nam je prioritet? Možda da odemo stvarno do Marni. Ne, odemo da razbijemo geode, to je dobra ideja. Imamo dosta geoda. I odemo do Marni da vidimo da kupimo možda neku životinju. To mi deluje legit kao dobra ideja. Posjeći ćemo sve ovo okolo da ne pravi gužvu šećeru, opet kažem. Ok, let's go. Marni kovač. Onda možemo pecamo. Nek današnji dan bude to. Marni kovač ribolov. Ovdje mislim da je kod ovog velikog drveta ta neka priča vezana za dodatne NPC-eve. Ali kako tačno? Kad pada kiša, ljubimac je u kući. Viš, to sam recimo skroz smetno sa uma, bret. Evo je Marni. Dajte neko ime za kokoš. Sićo. Sićo. Mica. Mićo. Sićo i Mićo. Sviđa mi se. Sićo i Mićo, brat. Love it. I love it. Sad imamo 4 kokoši, sad smo pravi zemljoposednik. Da li pecati po kiši nešto, a? Pa možemo, realno. Šta bismo drugo radili? Ok, ajde da procesuiramo geode. Mislim da ćemo moći... Nemamo mesta. Čekajte. Ne! Slučajno sam Luisu poklonio jednu geodu. Why? Znači, misklikovao sam. God damn it, bro. Moramo da odemo da doniramo muzeju, pa da se vratimo po još. Evo ga, 2. Pa ćemo još 2 da odnesemo. 10 uglja, može. I šta, ovo je kamen. Možemo i njega da doniramo. Okej. Idemo i ovaj kamen da doniramo. Ajde, razbijemo još 2 geode. Šta nam fali? Mislim da i ovo možemo da doniramo. Ugalj. Wow, ovo također možemo da doniramo. Imamo samo još jednu geodu. Treba kupim ranac. Odoh sad da kupim ranac. Bukvalno sad. Dobra ideja. Hvala na ideji. Koliko sam stvari poklonio, brate, muzeju, a ono ništa, ni da mi kažu hvala. Pogledajte koliko sam uglja dobio, ovo je baš sreća. Evo, kupili smo veći ranac, mislim da će nam se to isplatiti, mučimo se s malim ranicom, iskreno. Baš je onako mučenje. Earth Crystal, otkud meni Earth Crystal, brate moj. Nemam ni za sebe ono što kažu. Koliko sam zapravo malo pecao u ovom save-u, baš malo. Novi achievement, Fisherman.
Catch 10 different fish. Aha, ovako izgledaju achievementi koje osvojiš u ovom playthrough. Ovo su neke koje si ikada osvojio. Ok, ima smisla. Šta sam upecao? River Jelly? Šta je River Jelly? Poveća maksimalnu energiju? Šta znači ovo 7 sati? Ok. Aaaa, 7 minuta traje efekat. To baš ima smisla, bro. Ja sam... Nekako nisam skontao to. Dajde skupimo što više ovih stvarčica, treba će nam. I realno mogli bismo popravimo most u nekom momentu, zato nam treba 300 drveta. Šta je 300 drveta? To je ništa. Trebalo bi realno uskoro da kupimo bolji štap. Da, evo ga Alex. Alex mi je tražio flounder i dobit će flounder. Bravo bre, 300 golda. Jody nam je tražila... Ne, Harvey je tražio Earth Crystal, to nemamo uopšte. Odakle nam? O, malo da pecamo na ovom ovde jezeru, to mi je u suštini omiljeno mesto za pecanje. Samo još kad bi nešto zagrizlo. Ovo je poslednji zabačaj, sad ćemo samo da svratimo do community center, da postavljamo sve što nam treba za tamo. A onda ćemo da idemo kući. Idemo kućama. Dobro, ajmo da vidimo. Ovo treba, ovo treba, ovo treba. Ovo su alati. Ovo treba. Imamo svašta sa community. Ajmo idemo da punimo malo. I onda na spavanje. Ono što bi trebalo da odemo sutra do trgovca obavezno, da ne zaboravimo. I treba proverim kad je prvi kao prodavac knjiga tu. Moguće da je bio danas da sam propustio to. Baš bi me to smorilo, iskreno. Gledam da li još nešto imamo za ovaj ovde community? Mislim da ne. Ovde nam bukvalno fali još samo jedan. Još jedan item da ovo rešimo. Wow, iskreno, baš sam zadovoljen. Okej, to je to, završili smo. Ovo nešto smo propustili, ove tri zvezdice. To nemam pojma šta je. Sutra je prvi bookseller day. To moramo da istražimo. Šta je bookseller, brate? Prodavac knjiga. Mislim, znam šta je lik koji prodaje knjige, ali kako će to da izgleda u igri? To me interesuje. E, sad, ovo sve možemo da prodamo, ja mislim. U smislu ribe. Možda majoneze treba da... Pokupim ako nisam. Ne mogu nešto da se setim da li sam to uradio. Nisam. I mogu da pozdravim moje male čikene, ali ne mogu zato što spavaju. Oh no, oni spavaju. Level 2 fishing. I sad možemo da pravimo bait. The bookseller is in town today. Hat mouse kaže, me sell hats. Super bro. Pazite, što imam crviće, malo te ne na sred farme. Moramo pustiti čikene napolju da brže napolje, da brže porastu. Da jedu plavu travu. Ipak je ova farma plava trava. Zafalilo mi je vode za jednu sadnicu, za jednu biljku. Jesus Christ, for real? Sad ćete vidjeti kako će 4 čikena bolje da pobrste ovu travu. Ima da je pobrste, neće ništa ostati. Okej, idemo do trgovca. Gunter ima ključ od kanalizacije, da, ali za to ćemo morati mi još mnogo da grindujemo. Prepala se dečica. Kaže, nešto se kreće unutra. Istražit ćemo, deco, ne brinite. Ali mnogo je smešna ova animacija, kako se prepadne lik. Meni barem, baš mi je nekako smešno. Onako kartuniš. E, da vidimo ima li nešto trgovac. Amaranth, rhubarb pie, parsnip seeds, okej. Green tea je cool što ga Caroline voli, baš. Rainbow trout. Cool riba, ali ne treba nam ni za što. Ipak ništa. Nema veze, uvijek treba obići ovog trgovca, pa nekad bude nešto, nekad ništa. A, evo ga ovdje putokaz. Evo ga prodavac knjiga. Wow. Prodavče knjiga. Kako ide prodaja knjiga? Welcome to Marcello's Books. Buy books, trading books. Šta je trading books? A, možeš knjigama da kupuješ stvari. Slime inkubator. Fairy dust. Okej. Dobro, pepper poppers je hrana. Deluxe bait. Monster musk. Ono što smo i očekivali, od njega možemo da kupujemo knjige. Ali ja naravno nemam para ni za neku ono kao najjeftiniju knjigu. Baš su dobre knjige, brat. Dobiješ combat experience, foraging experience. Way of the wind te ubrza da brže trčiš. Znači, M što su dodali novi area da ideš gore.
Evo što su dodali prodavca knjiga koji je realno izgleda odlično, brate. Da li da probamo nađemo Earth Crystal i da poklonimo Harviju? Je li to vredno našeg truda i vremena? Recite vi meni, kažite vi meni to. Ja bukvalno kad vidim Linusa ili Horse Reddish odmah se setim onog drugog. Kao, to mi je toliko logično. Samo ćemo da izmajnujemo ovaj Iron. Pogledaj ovo, brate, 43. nivo već. You've got some new ideas to sleep on, ili ti u prevodu levelovali smo se u miningu ili u kombatu? Ja bih rekao u miningu. Dajte da prikupimo ovaj iron, treba će nam kao ono, treba će nam puno. Za prskalice najviše. Ali također možemo da izguramo do sljedećeg levela. Mada mislim da je realnost da ćemo stati na ovom levelu. Evo ga, 45. nivo. Ovaj ljubičasti kamen se ne sjećam da sam viđao ranije, tako da možda možemo to da razbijemo eventualno. Dijamant. Lepo se živi u Pelican Townu. Nemamo mi energije, to je to. To je to, we done boys. Ali dobro, 46. nivo, šta hoćeš. Nažalost, misiju za Harvija nećemo uspjeti da uradimo, a boga mi Jody's request da je odnesemo cauliflower. Bojim se da ni od toga nema ništa. Još jedan lost book. Moramo otići do biblioteke, to jest do muzeja, nekad narednih dana da vidimo koje su to knjige koje smo pronašli. 21. dan proljeća. Evo ga prvi pickled stuff. Pickled potato. Je li postojao ranije pickled potato? Ja nisam baš siguran. Vili kaže imam neke nove stvari u stoku. Odmah ćemo stavimo nešto sljedeće da piklujemo. Nešto što nismo piklovali. Tipo šargrep. Ovo drvo ćemo da sklonimo, da bi trava mogla nesmetano da se razmnožava. Ne mislim da li saditi još nešto, ali mislim da nam je to samo gnjavaža. Naravno, ako dođe leto, onda lagano sve iz početka. Šta raditi? Mislim, uvijek možemo pecamo, to mi je strava. Možemo da otvaramo geode, to mi je okej. Okay. Gold bar treba za community center. Ne mogu nešto da se setim gdje to ide. Možda u crafts room, ne. Fish tank, definitivno ne. Boiler room. Jedan gold bar, pa možemo da završimo blacksmith's bundle, zapravo. Ali možemo bukvalno da sačekamo ovaj, da nam bude iron gotov i onda odemo porazbijamo geode, odnesemo ovo u community center i onda možemo opet u rudnik malo da rokamo. Ali ne znam kako sam ja zamislio da idemo u rudnik kad nemam energije, jedino da pojedemo neko lačiće što nam je poslala mama ranije. Razmišljam da napravim isti ovakav slot za farmu kada budem radio kao animal barn. Za to će nam trebati baš dosta para, ljudi. I da napravimo to i da kupimo životinje. Idemo prvo u community center. Znači, community center odnesemo da završimo barem ovaj blacksmith osnovni bundle. Evo ga, dobit ćemo i neki poklončić. Hleb, može hleb. Okej, idemo da izdoniramo stvarčice. New reward, no new reward. Dobili smo dve nove nagrade. Melon seeds, to ćemo na leto, i standing geode. Dekoracija. Lepo. 45. nivo. Idemo. Pa, ovo je dosta loš run. Realno, imam jako malo energije i na 46. sam nivou. Mislim, može sreće uvijek da se preokrene, ali meni ne deluje da će se to ovaj put desiti. Frozen geode. Mislim da mi to čak možda treba za community center. Da, treba. We're starting to feel exhausted. Nema veze. Leave the mines. Kažem, ovaj run nije bio nešto posebno. Ajde. Pećnica može ovdje. I ovaj spomenik ćemo za sada stavimo bukvalno... Mislim, stavit ćemo ga ovdje za sada, pa ćemo posle naći neko bolje mjesto. Da li može ovdje da stoji? Može. What? 1200? Aha, ali prodali smo svašta. Aha, Greenhorn. Čekajte da vidimo. Da. Green Horn zaradi 15.000. Utro je Flower Dance, ali ja nemam para. Nemam nikoga. Da li ću rudnik? Šta raditi, bre? Meni je nešto čudno s ovim levelima. Nekako kao nema puno neprijatelja, to mi je čudno. Infected level, doći. Dobro, 47. nivo. Sad bi ovo bilo recimo zanimljivo da se ovdje bukvalno sad otvori prolaz. I to se desilo. Pogledaj ti ovo, i onda ti se obrne ceo run. Kao išlo je jako loše i sad odjednom kao ne ide toliko loše. I evo ga, 49.
I sad bi mogla se desiti da tu samo bude 50 kao prolaz odmah. Možda se desi, ne kažem, možda i neće. Tadadam. Tundra Boots. Šta nam daju Tundra Boots? Tundra Boots nam daju 2 defense i 1 immunity. Apsolutno uzimamo Tundra Boots. Thunder Boots. Zvaćemo ih Thunder Boots. 52. Da li ćemo mi u ovom ranu zapravo stići do 55. nivoa? Ovo je bukvalno nevjerovatno, brate. Ovo je bukvalno nevjerovatno. Ali vi pratite šta se dešava u ovom... Ali vi pratite koliko ovo nije dobro krenulo i koliko odjednom ide kao ok. Ok, sad smo opet malo zakucali. Moram biti iskren, to mi se ne dopada. 54. E, ovdje bi mogao recimo biti neki dobar, neki lep prolaz. I evo ga, odmah. E, rekli smo neki ring knockback, ne, defense, ne. Critical strike chance by 10. Pa dobro, ima ovih prstenova koji povećavaju critical strike chance. Ajmo uzmemo ovaj od žada. Strava, critical strike power i critical strike chance. Pa radije chance. To je naš prvi prsten, ljudi. Da li smo wasteovali 2500 dinara? Skoro sigurno da. Ali osjećaj je odličan. Ne moramo da prodajemo ove majoneze, prodat ćemo kad se malo nakupi. Da vidimo, Solar Essence treba odneti u community center. Aquamarin treba odneti u community center. Frozen Geode treba odneti. Batwing treba odneti. Slime, ali mislim da slime treba neka količina. Dobro, ajmo da odnesemo, pošto svakako ne moramo baš da legnemo odmah da spavamo. Odnesemo to pa se vratimo kući da spavnemo. A ovo je cutscene sa Linusom. George ima nešto protiv rakuna. Ja stvarno ne razumem ljude koji ne vole rakune. Rakun je baš nekako gotiv na životinju. Zapravo Linus je kopao po smeću i to je malo tužno. Da li misliš da postoji nešto pogrešno u stvarima koje radim? Da, odvrtno je. Ne, šteta je da hrana propadne. Tako da, Linus, ja te podržavam. Ako si gladan i kopaš po smeću, ono, ne sme niko ništa ti kaže, druže. Aha, Gus. Gus je pozvao Linusa. Sad će da mu ponudi hranicu. 100%. Ako ti treba hrana, samo srati. Ne želimo da niko, da iko u ovom gradu bude gladan. Here's a basket of zucchini fritters. Zvuči dobro. Idemo do community centra. Gde beše se nose ove stvari? Ovdje je hrana uglavnom. E, ovdje ide aquamarin. Aha, ovdje ide geoda. Aha, 99 ovoga, 10. Da. U suštini, treba će vremena da se skupi ovo. Moramo pecamo mnogo više ljudi. To je isto istina. The Queen of Sauce. Moramo krenemo da učimo kako se stvari prave. Neutralni su spiriti, a vreme sutra će da pada kiša. Mama nam je poslala 500 dinara. Hvala mami. Mame su carovi, bre. Zamisli nju, ona nama šalje pare. Rodila jagode, narode. I mislim da smo samim tim napredovali u farmerskom poslu. Jagode ćemo za sada stavimo ovde, ali ja nešto razmišljam. Možda možemo da pravimo zimnice od njih. Da pravimo strawberry jelly. Sad pitanje je koliko više zarađujemo od toga. Aha, ajmo ovako. Znači, bez zvezde 120 golda. Dobro, strawberry jelly. Baš se isplati strawberry jelly. Jedino što ćemo ga čekamo beskonačno. Ali ajde čisto malo da krenemo da... Kako da kažem? Krenemo malo da razmišljamo praktično, ljudi. Nek se pravi džemić. A prodamo ove koje su zlatne i srebrne. Flower Dance je počeo. Da li će jagode stići još koji put da nam daju plodove do kraja godine? To bi baš bilo dobro. Mislim da ste u pravu da sam zarobio psa gore, da ne može on tako lako da izađe. Nikad ga ne vidim da trči po farmi. Morat ćemo da odemo do Robin da zatražimo da nam pomeri silos. Ok, počeo je Flower Dance, tako da ćemo svakako da odemo na taj Flower Dance festival. Šta prodaje Pierre? Prodaje neke seasonal plants. Prodaje ovaj rare crow. Volio bih to da je kupim, ali nemam para. Pa daj da kupim ovaj neki ukras, ajde, šta nam teško. Dobro, ajmo da kažemo gradonačelniku da smo spremni za festival. Sad, ovaj ples ima smisla kad imate kao neku devojku ili dečka, pa možete da ih pitate da plešete zajedno. Ovako inače samo stojite i gledate. Kao to je to. Dobili smo pickled carrot. Nice, to su sve novi itemi. Znači, pickled carrot, pickled potato. To sve nije moglo ranije. Nije bilo mogućno.
I to je dan 24. Mislim da nije nerealno da u ovom streamu završimo proleć. Mislim da je to realno, bret. Što ne bi bilo? E, level 5 farming. Po prvi put je baš očigledno šta je bolja opcija u Stardew, zato što je ovo farma stvorena za životinsku proizvodnju, tako da ćemo uzeti rancher, animal products worth 20% more. Također, dobili smo level 3 foraging, tako da možemo napravimo moss soup. Iskreno nisam siguran šta je moss soup. Bookseller je u gradu. Možda ćemo danas moći prvi put da kupimo neku knjigu. Odemo kod Pjera, prodamo sve što imamo od povrća. Ajmo bre do booksellera da kupimo neke knjige ako ikako budemo mogli. Bilo koje knjige bi bile cool. A onda bismo realno mogli da odemo do rudnika, s obzirom da je kiša danas. Pecanje ili rudnik, šta vi mislite? Meni se čini da je možda bolje da idemo u rudnik. Nije kao da moramo nešto da upecamo sada, ja mislim. A pitam se šta se nalazi u ovoj oblasti kada bookseller nije tu. Znači, da li možemo posećemo ovo drvo? Izgleda baš čudno. Moss. Ovo je prvi put da sam vidio da možemo da prikupljamo mahovinu. Buy books. E sad, možemo price catalog, to je knjiga koja nam omogućava da vidimo cenu itema koje prodajemo. Iskreno nije loše, ali malo je underwhelming. Woodcutters weekly. Da bi imamo foraging experience. Ja bih možda kupio ovu price catalog. Šta nam teško. I pazite sad animaciju kada otvorite knjigu. To je to. Naučili smo novu moć. I sad kad uđemo ovde, bukvalno imamo tu moć obeleženu. Nije loše, iskreno. Sviđa mi se. A pitan se da li će sad mahovina da se pojavljuje na svakom, ono, na svim drvećima. Verovatno da. Možda je ovo dan za ribolov. Moram da kažem. Možda. Pa šta znam. E, ajde vidimo da li je istina to da Marni sada prodaje i ljubimce neke razne. Supplies shop, cat tree, dark cat tree, bird house. What? To nije postojalo. Dog house možemo da kupimo. Okej. Okay. Mislio sam da ona bukvalno sad prodaje kao ljubimce. Možeš da doslovno kupiš ljubimca. Nema veze. Možda i prodaje. Možda ćemo to tek vidjeti. Moss je resource. Treba vidimo kako se pravi ta čorba od mahovine. Jel se ja tripujem? Ili pecanje po kiši jednostavno ide teže? Mislim da nas igra tera da kupimo bolji štap. To ćemo i da uradimo. Može tek kad je sugar na 5 srca. Aha, okej. Okay. Možda je stvarno dobra ideja da idemo u rudnik. Dajte da vidimo koje kape prodaje miš. Nisam dugo to gledao. Možda, baš nema ništa posebno. Good old cap, sou'wester, straw hat. Mislim, okej, okay, ali moja kapa je mnogo bolja, tako da vidimo se kasnije, mišu. Ono što mislim da ću da uradim je proširit ću ovu dole ogradu, koliko budem mogao, i onda ćemo štalu, da krenemo da skupljamo za štalu. To je neka moja kao ideja. E sad, krompiri, ostajem tipa 10 krompira. I ja mislim da ostalo možemo da prodamo. Samo nijem. Krompir nam ne treba za community, moss nam, dobro, drvo nam treba, ali to je nešto što ćemo lako rešiti. Ha, vidite kako je cool, na dnu piše koliko ćemo zaraditi od toga. Majok, sačuvat ću moss, neću da prodajem za 5 dinara. Nek se prave majonezi, mi idemo u rudnik. Oh my god, infected level. Zašto? Gde su merdevine, bre? Lead... Lead rod, 18 do 27. Super je taj lead rod, ali bolji je mač. I spor je u stvari, to je problem isto. 57, bilo bi lepo izgurati do 60. nivoa. Mislim da na 60. kreće zlato, ako se ne varam. To bre, daj mi te merdevine. I evo ga, 60. level, morat ćemo da idemo do kraja. Ovo je ogroman onaj level koji ide u spiralu, ako se sjećate. Verovatno većina vas zna kako to funkcioniše. Solar essence, gold ore, refined quartz. To smo sve dobili od ovog duha. Okej. Thermal boots. Šta rade one? Jedan defense, dva immunity. Pa ne,
Bolje su mi ove koje imam. Aha, inventar mi je full, a našao sam scroll. Full. Nego razmišljam da ne idemo ovdje nizbrdo, to jest na sljedeći nivo, nego da probam do kraja. Ko zna šta će da se da nam dropuje ovaj ovi burići koje možemo da uništavamo. Mislim, možda i ništa, možda bude ispala, ali meni zabavno da barem čekiramo. Kako me nerviraju. Da, kasnije ćemo kući 100% i to je smor. A sad kad ne nađemo ništa korisno ovdje, to je mnogo smešno. Našli smo gomilu šargarepe, eto, ako ništa. Dobro, ajde. I level 60, dagger koji mi realno ne treba. Ajde, neću da budem hejter, ali realno mi ne treba, brat. Šta će mi taj dagger? Ali beš ako se onesvestim, samo ću se probuditi u bolnici, ne gubim iteme pošto nisam u rudniku. Nešto ne mogu da se setim, mnogo mi se dugo to nije desilo. Ali realno, možda stižem. 1.20. Ma da. Ma nikakav problem. Beži ker, ne, zašto mi pas ne da prođem? Ne, ovo je baš troll. Pusti me da prođem. Su! Jedva, brat. Level 3 combat, može. E, ovaj scroll ćemo isto da sačuvamo. Jade i Frozen Tear. Frozen Tear možemo u muzeju da doniramo. Ali također nam treba i za community center. Tako da, sve u svemu, dobra priča. E, idem da vidim da li mogu ovu majicu da smestim u ormar. Yellow and green shirt. A možemo i bucice da smestimo, ja mislim. Da. Možemo. Čak i prstenje možemo da tu održimo. Wow, okej. Ljudi, idemo rudnik s obzirom da je good luck day. Realno, nemamo mi šta drugo. To nam je najbolja opcija. 65. nivo, ja mislim da je realan. U ovaj kamen delo je moćno. Ruby. Nešto volim da razbijam ove buriće. Stalno očekujem da će se desiti nešto zabavno ako ih razbijem. Za malo dodajem odmah na 65. nivo. Ali ne. Ne. Imamo mi posla ovdje. Aj. Glow ring. Dobili smo glow ring. Ono što bismo realno trebali da uradimo u ovom trenutku, i to mi je potpuno očigledno, je da unapredimo pickaxe. Baš smo predugo čekali s tim. Plavi scroll. To moramo da pokupimo. To nam mnogo treba. Zeleni već imamo. A pokušamo skupimo sve, tako da plavi mora biti naš. Ovo su neka semena koja nismo ranije imali. Summer squash seeds. Moramo bežimo odavde, ljudi. Pošto također pokušamo da pređemo do 70. nivoa, bila bi stvarno velika šteta da ne uspemo. 70. nivo kao još bolja praćka. E pa strava, s obzirom da mi praćka ono ništa u životu ne znači. Baš sporo ovi preserve jarovi rade svoj posao. Iskreno, dosta sporo. E, glowstone ring. To je vjerojatno neki koji malo sija, a malo nam daje neki defense. Ajde vidimo šta nam treba za štalu, bre. Ajde se pozabavimo time. Nekako sam mnogo... Čini mi se da sam kasno... U ovom playthrough mi se čini da sam dosta kasno počeo se bavim time. Evo ih jelly. Imaćemo cauliflower za Jody, samo da stigne na vreme da se porodi. E, idemo da ispečamo ovaj bakar. Pa da odemo do community centra... Da odnesemo šta nam ne treba i da odemo da doniramo stvari ljudi u muzej i tako to. Ovo ništa ne mora, možemo da razbijemo ove geode i možemo da razbijemo ove geode. To mi je kao neka idejica. Mislim da je dobra ideja. Nešto ne mogu da se setim da li možemo da pravimo neki drveni put već sada. U smislu da gradimo drveni put. Možemo ovaj obični wooden path, ali bolji mi je ovaj cobblestone od kamena. Ajde, sad ćemo da napravimo drveni. Mislim da je čak dovoljan takav prolaz. Da, mislim da je to okej. E, dobro, imamo to, imamo sve. Let's go. Prvo ćemo ribe ovdje da ubacimo koje imamo. Šta imamo mi zapravo? Od ovoga nemamo ništa. Počeću da mislim da zapravo nemam ni jednu. Aha, evo imamo ovo. Glittering boulder removed. Tri crab pota, malo li je. Chub ide ovdje u research bundle. Ruby vjerovatno ide u ovaj deo ovdje za... Da, tu ide Frozen Tear. Okej, cool. Mislim, neki neformalni cilj ovog serijala kao i uvek je da završimo community u prvoj godini. Naravno, to može, nije toliko teško, ali mora malo i da nam se posreći, iskreno rečeno. Evo ga, donate. Šta možemo beše? Možemo scrollove, to ćemo odmah. I možemo Ruby. I za to smo naravno dobili i nagradu odmah, koja će biti...
Starfruit seeds. Možda zasadiš na leto i tako to. Idemo da razbijemo geode i da unapredimo pickaxe kao naš prvi alat koji ćemo unaprediti. Ali prvo da razbijemo geode. Ok, moramo da odemo da doniramo stvari koje smo sada dobili. Dobili smo čak i neku nagradu. Sliku. Može. Na leto ćemo morati malo više da pecamo jer ima riba koje se pecaju leti. Sam planirao da odem do Robin da saznam šta nam treba za životinjsku farmu. Za štalu, tako reći. Construct farm buildings. Kokošinjac. Barn. 6000 golda. Ovo sve ostalo je maksimalno kao dostupno. E, možemo da pomerimo ovaj silos s obzirom da pravi probleme. Možda samo iza kuće. To je to. Gledam da rasporedim ovo sve što bolje mogu. Tako da slika može ovako iza kamina i to ti je to. Pomeri prozor. To je možda dobra ideja. Da pomerimo prozor. A šta mislite? Ali imaju i ovi ukrasi za prozor. Znači moram ovo prvo da sklonim. I onda ove ukrase da vratim nekako drugačije. Okej, može i ovako. Nema veze, brate. Sviđa mi se. 910 zlata. Strawberry jelly 290. Mada. Evo ga cauliflower za Jody. Možemo i tu misiju da rešimo. Čisto da budemo baš mirni. Mislim da ovo ništa, realno ne moramo ništa da zalivamo. E sad, šta smo hteli? Jody, cauliflower, definitivno možemo. To the bottom, nismo blizu toga. Hajde radimo Jody, cauliflower misiju, šta? Purple mushroom. I nagrada je jedna ova kartica za igranje, ali ja nemam nikakav purple mushroom, ja to bukvalno nemam. Što sam ja propustio ovde nekih ono rođendana i svega. Jody živi ovde u plavoj kući. Možda možemo stvarno da se istimo do rudnika da probamo da nađemo purple mushroom. E, ali mislim da nismo bili kod prodavca. Sad je nedelja, treba otići. Treba otići kod prodavca. For sure, for sure. Dimitrius kaže... pita nas da li želimo cave za pečurke ili voće. Mislim da je voće bolja opcija. Voće, idemo s voće. Crayfish, plum pudding, grape starter, cauliflower, potato seed, ima svašta. Ali ništa preterano bitno. Let's go! Ako se izdravimo još preko 0 srca, ću ti poslati mailom. To je dobro znati. Samo mu da jedan solar essence. To je dobra ideja, brat. Bukvalno mu damo solar essence i mirni smo. Ajme samo da nemo... Ne, neće. Ajme da uradimo to. Tek sanim šta, kako bi izgledao ovaj level. Kostur, ja. Ok, anyways, idemo da damo wizardu jedan solar essence. Od 81. levela kreće purple shroom. Ništa onda, ovo je jedini način zapravo. Ali nismo dobili nismo dobili srce s njim. Dobit ćemo, možemo sutra da mu odnesemo poklon i to će biti dovoljno, bukvalno. Stvarno bi bilo korisno imamo više ovih majoneza, to jest mašine za majoneze. Ok, idemo rudnik. A ne, ne možemo, nemamo pickaxe, koji sam ja ludak. Evo imamo dva cveta, taman da damo ovde. Maru i Penny, ako se ne varam. Ne, ovo je Robin. Ne, Penny. Evo ga Vili, ali... Da, on je zatvorio radnju već. Sviđa mi se ova jakna što sam našao, nekako je gotivna. I zatvaramo vrata životinjicama i stavljamo još dva jajeta za majonez da se prave. To je to, ljudi, proleće je završeno. Level 6 farming, tako da smo quality sprinklere tamo otključali. I presu za sir. Idealno, idealno. Sve što je trebalo da se desi na početku sezone desilo se. Naravno, umrla nam je cela farma, to tako funkcioniše. Ali, kažem, ovde završavamo.